Sada nas očekuje i poslednja muška zvezda večeras. Ima grupu Funky G i to je Gagi. Gagi, kako se osjećaš, Gagi, ovako elegantnom modelu? Super. Dobro je, ti si svojevremeno igrao hip-hop, sada više ne, sada imaš svoju grupu, rekla sam vi imate nastupe i tako, više se ne baviš plesom aktivno? Pa da, pre 7 godina sam prestao da se bavim aktualno, znači hip-hopom i dansom i opšte igranjem i bacio sam se u ode menadžerije, sad vodim svoju grupu Funky G, to je sa Anabelu i eto. A kaži ti meni, koliko se razlikuje hip-hop od ovog engleskog valcera i svega što si sada učio? Je li teže, lakše, drugačije? Pa ko nebo je zemlja. Potpuno različito. Znači, prethodno iskustvo ti ni malo nije pomoglo. Jedina prednost koja meni može da pomogne u bečkom valceru, koji sad igram, je ritam. Samo to? Samo to. A inače, nagledao sam se dosta latino plesova, još dok sam išao na plesnim revijama. Bio sam kod Lokice jedno 15 dana. Možda si on i ne sjeća mene. Ne znam da li će ti to pomoći kasnije u ocenjivanju, vidjet ćemo. Šta da kažem, ja sam došao ovde da pomognem. Prvenstveno svoje partnerke, je li tako? Da, Aleksandri, da je pohvalim da je sjajna, da smo se maksimum potrudili da obavimo zadatak, pa vidjet ćemo. Šta bude, bit će. Ne vidimo prilog. Zovem se Aleksandra Mitrović. Rođena sam 82. godine u Beogradu, gde i sada živim sa svojim roditeljima i bratom. Moj život je prestao 15 godina. Kada sam prestala da živim normalnim životom, morala da se suočim sa izborom života i smrti. U jednom ljudskom dahu izgubila sam život, zdravlje i prijatelje. Moj život se preselio u bolnicu. Više od 8 mjeseci nisam znala da li ću sutra vidjeti sunce. Hiruške intervencije su za mene postale svakodnevnice. Sav taj bol je bio isuviše velik za jednu devojčicu od 11 godina, što sam tada i bila. Sada idem na dijalizu od tada, kao i moj brat, koji je teško stradao na Kosovu. Jedini izlaz je transplantacija za koju nemam materijalnih mogućnosti. Borim se, borila sam se i zauvijek ću se boriti. Moj san je san kao i svih sanjara. Ako uspem da ga ostvarim, pomoći ću sebi da ostvariti svoj san. A samim tim imam teško oboljelom bratu i ocu koji su također teški invalidi. Jednom riječu pomoći ću celo svoje porodici, jer ja dišem za njih kao i oni za mene. Dame i gospodo, pozdravite Aleksandru Mitrović. Dobro nam došla, Aleksandra. Moram da se izvinim u početku publici, jer ću više da gledam u Aleksandru, s obzirom na to da ona ne čuje i da čita sa usana. Kako si, Aleksandra? Onako, nije baš najbolje, zbog dijalize, zbog svega, malo mi pada pritisak, tako izdržavam kako mogu. Imala sam kad smo imali probe, ja sam išla prepodne na dijalizu i popodne na probu, pa mi nije baš bilo najbolje. Ovoliko koliko sam mogla da uradim, toliko sam uradila, dala sam sve od sebe. Kaži mi kako zaslužuje aplauz. Hvala na podršci, treba će joj još. Aleksandra, kako plešeš s obzirom na to da ne čuješ? Za to mogu samo da se zahvalim Gagiju. On mi pomaže mnogo oko toga. Ja ga pratim, znači kako on igra, tako ga pratim, idem na on. Super je. Hvala, Gagi. Igram, hvala. Igram na ritam, idemo oči, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, znači tako je. Pokušavam da malo čujem muziku i da igram na ritam, znači tako, neko kako uspem. Po osjećaju.
Uglavnom. Žicu ima. Ima. U ritmu muzike za ples. Hajde onda da vidimo u ritmu muzike, zaigrajte, podijum je vaš. Aleksandra i Gagi, muzika. Kao da sam stena i da bola nema, ti me valjaš lako, o ljubcima jako znam, to mi osjećam. Ti me jutro budiš, osvajaš i sudiš, znam, to mi osjećam. Tako dan za danom, tvoja sena, među snom i javom, zapleteno, spusti se polako, zagrli me jako, znam, to mi osjećam. Kada taknem te ja, se osvani na tran, kao postane sne, kada takneš me ti, kada svetlost na tran, zlobi oči i sve. Znam to i osjećam. Aleksandra, malo je reći da sam zadivljena. Mnogo više. Mogu da pokušam. Bilo je odlično, ne može da ovoga više. Bile si skroz u ritmu. Gagi, jel tako? Ja mislim da je stvarno bilo dobro. Bilo je malo nekih grešaka, ali Ali kao i kod svakog drugog, ne više od toga. Tako je. Aleksandra, dođi sada, idemo kod žirija i zamolit ću žiri kada samo prinosi mikrofon ustima da odmakne ispod kako bi ona mogla da čita sa usana. Dakle, najskladniji par, Samo malo ispod lokice. najskladniji par što se tiče valsa. Zahvaljujem Gagiju koji je to maestralno vodio, koji je verovatno svim mogućim sredstvima i delovima tela i očiju ukazivao na ritam, jer ja mislim da ni jednog sekunda niste izašli iz ritma, što je apsolutno neverovatno. hvala puno. A mnogo pozdravljam ovakvog jednog borca kao što je Aleksandra i želim da uspe i da uživamo zajedno u šampanjcu posle finala. Gorane. Meni je ovo bio najbolji bečki valcer večeras. Za mene. Znam- Koliko sam mogla, toliko sam uradila. Nije mi lako. To verujem, znamo da je teško, svima je teško, na kraju krajeva. Gagiju čestitke, Gagi me oduševio toliko je ozbiljan. Toliko je ozbiljan. Treperi koliko hoće da pomogne. Treba bi malo da se nastavim i ponekad. Da, dobro, znači kao što rekao, bio je za mene najbolji večeras valcer od svih ostalih parova. Igrali ste van ritma i grešili ste. Ja sam to video, žao mi je, bit će bolje sledeći put. Hvala. Milena. Slažem se sa ocenom da je ovo, čini mi se, bio najskladniji par večeras koji nam je prikazao bečki valcer i stvarno sve čestitke Gagiju na tome što je Aleksandri pomogao da pleše večeras ovako, a njoj stvarno sve čestitke na energiji koju ima, iako sam malo prezamerila onom mladom paru da nije imao energiju, ona je tu energiju zaista pokazala.
Fantastično. Fantastično. Jeste li ga čula? Hvala puno. Hvala. Jeste li zadovoljni? Zadovoljni. Ma jesmo, jesmo. I ocenama. Lokice, sad ćemo vidjeti i ocene. 10. Goran 8. Milena 10. I Igor, tajni glas. Ne sme da se vidi tajni glas. Je li sada sreća velika? Hvala puno. Evo, bili su ovo Aleksandra i Gagi.